bez pitanja da dam malo komentar ovaj utakmice, mislim da je ovo naše prvo polovreme najgore od kako smo ja selektor, da smo kao i obično, ne bih rekao, ali smo pogrešili kod gola, slabo smo počeli utakmicu, dali smo im da našom greškom da daju gol i onda su oni dobili na samopouzdanju. Mnogo smo odigrali slabo u prvom poluvremenu i oni su kod rezultata 1-0 imali jednu, dve šanse, ali jednu 100% i da su dali tu gol. Ko zna kako bi se ova utakmica završila. Kad sam vam rekao da je Gruzija dobra reprezentacija, nisam pogrešio, videli ste i sami. Prelomio je možda taj gol u poslednjem minutu prvog poluvremena gde smo dali gol iz penala i onda je malo bilo lakše u drugom poluvremenu. Zaigrali smo onako otprilike kako možemo, možemo još bolje. Dali smo taj drugi gol i onda smo kontrolisali igru i oni praktično u drugom poluvremenu nisu imeli ni jednu šansu, ozbiljno. Malo je fudbal nepravedan, ako mogu tako da kažem, za mog kolegu, žao mi je, ali mi idemo dalje. Vidi se da još nismo završili, daleko smo mi od Rusije, ali sa tri boda koje smo zauzeli, uzeli večeras, je važno, najvažnije da smo uzeli, da smo pobedili i da idemo dalje, spremamo se za druge utakmice. Jeste, to nisu taktičke greške ili odbrane, nego jednostavno naše direktne greške koje smo pravili i do sada. To ćemo, nadam se, ja to radimo na trenizima, ali to ne možemo, to se ne rade, to nisu taktičke greške. Dešava se šta se radi, na sreću, promene koje sam izvršio su urodile su plodom, vidio sam gde su problemi. Gaćinovića, drago mi je da je dao gol, taj treću koji nas je malo rasteretio, jer ipak kod rezultata 2-1 je bilo sve neizvesno, mada moram da kažem da nisu imali nekih šansi, da smo se posle dobro obranili, da nam je bilo lakše, ali kažem, to je igrač koga ja pratim i ne samo on, sva ova trojica i Đurđević, i Gaćinović i Lukić su se dobro uklopili, na trenizima dobro radili, treba će mi malo vremena, ali sretan si zbog njega, da će mu i zbog nas, ili dao gol za reprezentaciju, i zbog njega dobar početak u A reprezentaciji. Znao sam šta sam i rekao igračima, da smo imali sreće, da smo toliko slabo odigrali, da smo se vratili na poluvreme sa 1-1, da smo gubili 2-0, mislim, sve je moguće u fudbalu, ali bi bilo vrlo teško, ali sam im rekao na poluvremenu, ispravili smo neke stvari i rekao sam im šta su grešili, ali sam im rekao da smo toliko loše odigrali, a da smo završili 1-1, znači samo ako malo odigramo na nivou koji mi možemo da ćemo pobediti, oni su verovali i tako se i desilo. Hvala.